Ja sam ljuti protivnik toga da mi a priori omalovažavamo napore naših lekara da nas izleče i da nas vakcinišu. I jedan kaže, pa mogu, i onda se kao razbole i ako su vakcinisani. Pa što pa moguće? Pa kaže, kako je moguće? Pa moguće, kaže, kad ste došli na vakcinaciju, bili ste bolesni i onda ste se zarazili od nekoga. Ko bolestan dolazi na vakcinaciju? Ko bolestan sme da se vakciniše? Dobro, ja nisam studirala medicinu i ne znam. Ali ono što ja znam da bolesni ljudi ne smiju da se vakcinišu. Jebi ga toliko. Za toliko zna. Ko što znam da jedna što me za malo saranila doktorka kaže to, ja ću da umrem. Otrovala sam se. Ću da umrem. Pritisak mi pao 60 na 40. To ti kaže virus, nije stomačni virus, ništa, idi kući, pi čaj, već je prođe. Dok nisam zaglavila infektivnu kliniku. Ali to je bilo, nije što ona nije znala. Ma ne bre, ne. Ona je bila umorna ili imala tog dana puno pacijenata. Ja je razumem. I samo sam ja još došla sa svojim stomačnim problemima. Bože, ko da je to nešto. Ajde, bogati, ma i mi smo razmaženi. Majke mile, pa šta ako će da se ispita vakcina na nama? Pa tolke stvari ispituju na nama, pa preživimo uvek. Što kaže, ono će preteknem u zinat. Pa nema veze. Pa šta fali? Jaka stvar.